i ja zađem opet, izvinite, izađem opet ovamo dole, siđem i nađem šipku, jednu voždenu šipku gde je gurnuo vrata i otvara, da otvore, rekao, ti li si taj mamut, ti jebe, ja si mi sve obio raj. Nisam bre ja, nisam ja, sam pošao ja kod doktora. Kod doktora, odeli si, rekao, doktora. Ovde, rekao, nije doktor. Rekao, da nisi mako i ja sad uzimam da zovem policiju i među vremenu, dok sam ja ovo, on mi se izmože i pobeže. I trk po njega, trk po njega i posle da vike, milicija, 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 ovi ljudi iskod šiše, pribraše se i jedan sa hisara, jedan desko, krupan, visok, ovakav, gurnu ga i on pade dole i ništa vi kada nisi maknu uopšte dok ne dođe policija. Znači, građansko hapšenje. I zvali su policiju i policija došli sad, radi oni svoje stvari. Dobro.